I'm very happy to be in Novi Sad today. Ja sam veoma srećna što sam u Novom Sadu danas, zato što je on veoma topao i multikulturalan grad i bila sam veoma dirnuta ponudom Gradske biblioteke u Novom Sadu da bude domaćin ovoj izložbi slika Tagore. To ne promoviše samo harmoniju između ljudi u Indiji i Srbiji, koji su oduvek bili veoma bliski. To takođe pomaže da razumemo kulturu jedni drugih, kao i filozofiju, i da unapredimo međusobni kontakt. Tagore je dobio Nobelovu nagradu pre 101 godine, 1913. godine, ali iz jedne druge oblasti, iz oblasti književnosti, gde je bio virtuoz. Inače, Tagore je i autor dve aktuelne himne njegove matične zemlje Indije i susednog Bangladeša. Ja ovim putem toplo pozivam sve Novosađane da u naredne dve nedelje posete ovaj kutak, vide izložbu